Hej, gde ste ljudi, ja sam Vladimir Balanović. Sad ćemo krenuti u malo novu jednu šetnju. Novu šetnju, lol. Uglavnom krenut ćemo u jednu šetnju, gde ću vam ja ispričati ukratko šta se dešava i koja je poenta ovog klipa. Tako da, hajde krenemo. Najvjerojatnije me znate sa kanala Taisei, gdje sam snimao anime i drago mi je zbog toga, ali sada sledi nešto potpuno novo, drugačije. Ja sam lik koji živi na malom mjestu zvanom Krš, to je ovo kao što vidite, da ne mi se smete. Zovem se Vladimir, prezivim Balanović, to sam već rekao, ali nema veze. Uglavnom bavim se web developmentom, odnosno programiranjem, želim da postanem najbolja verzija sebe i usput da zaradim mnogo para. Luda montaža kreće sad. Nije najvjerojatnije neka luda montaža zato što ne znam baš toliko dobro da editujem, ali dobro, popravit ću se u narednoj budućnosti, iako to nije ispravno, ali nema veze. Uglavnom, šta je cilj? Ja radim web development, pokazujem vama kako radim web development. Ja pravim sajt, pokazujem kako vama pravim sajt. Otvaram firmu, pokazujem kako otvaram firmu. Da ne smaram previše, mislim da ste shvatili poentu. Ali da, znači uglavnom bitno je kako radim, šta radim, bez ikakvog fejkovanja ili bilo čega. Najvjerojatnije će biti puno ljudi koji će reći ma šta ti znaš kao ono, ti si klinac, imaš 12 godine, ne zarađuješ ni dinara, kao bla bla, ti ćeš nama nešto pričati. Pa dobro, da, možemo gledati i tako, zato što ja sad nisam ekspert ni u jednim od ovih delatnostima. Ja sam bukvalno samo klinac koji hoće da radi, da se trudi i da uradi nešto od svog života, da se svaki dan poboljša u tome i da to sve snimi za svoju publiku, a to jeste vi koji gledate ovaj klip. Klipovi u budućnosti želim da budu što realniji, bez ikakvog fejkovanja, da budem što verniji ja sa svojom publikom. Sad nemojte misliti da je ovo čisto za pregleda kao ono, ne, nego bukvalno želim da pokažem stvari kako jesu, zato što uglavnom svi na putu k uspehu pokažu taj krajnji cilj, pokažu to kako su oni uspeli, ne pokažu kako su krenuli, kako im je išlo, koji su bile greške koje su pravili to. To je ono što ja želim da pokažem. Nemojte me sad pogrešno shvatiti, ne znam ja da li ću uspjeti, možda je tako zvučalo pa kao ja da imam neki dokumentarac iza sebe kad uspem, ne, bukvalno ono ne znam šta će se desiti sutra, a kamoli da li ću ja uspjeti za nekoliko godina. Ali naravno to ne menja moje razmišljanje da ja trebam da se trudim i da se borim za to. Što je i moj cilj za ubuduće. To ćete naravno da se vidjeti. Sad idemo na finalnu lokaciju za snimanje, kao što vidite, nije ovo lak život. Voda je trpio, ali nema veze, ono kao sve u životu ništa nije lako, tako da moramo malo više se potrudimo. Vidimo se gore. Kao što vidite, stigli smo do ovde gore, ovo je neka kao finalna scena. I ovde mi se baš sviđa, onako, ne znam. Nekako mi motivacijama deluje, ne znam ni ja. Ne znam iskreno šta vam više da vam kažem, ono, bukvalno. Da, sjećam se pripricao jutros na Instagramu kad sam ustao. Ja motivacijni citat kao, na putu od 1000 milja kao bitan je prvi korak. Znači, to znači započeti. A ja sam sad ovim klipom najvjerojatnije započeo, tako da nadam se da ću nastaviti. I nadam se da ćete biti tu da vidite kako meni to ide i kako se to radi, tako da to je bilo to, pa hoćete gledajte, ako ne znam, tako da to je bilo to, vidimo se.